Ono što bih htjela danas da pomenem, danas zašto smo ovdje, jeste da je, znači, da se svake godine od 2006. kada je organizovano prvo takmičenje u Kikindi, znači besedništvo u Zoranovu čast, znači od Tog dana je kao jedna tradicija za demokratsku stranku i uopšte za sve one ljude koji žele da iskažu svoje potencijale, da iskažu da jednostavno unaprede veštine besedništva, se organizuje takmičenje u njegovu čast. Znači, Demokratska stranka i fond doktora Zorana Đinđića je omogućilo ljudima od 18 do 30 godina da iskažu, znači, svoje potencijalno naprede veštine besedništva i tako, znači, pokažu i samim tim i pokažu njegovo, znači, jedno lepo sećanje na Zorana koje će izvanredno govorio. Tema ovogodišnjeg takmičenja je bit će pre nego što baciš kamen na druga, reci šta si uradio. To je jedna lična tema. Moram da kažem da je ta tema izabrana od strane omladine, koje su imali priliku da glasaju na sajtu fonda dr. Zoran Đinđić i da samo, znači, sami izaberu temu. Tema, znači, nije nametnuta. U Nišu se ove godine organizuje drugo polufinalno takmičenje koje će biti organizovano 6. marta u 18 časova u ulici Knjegine Ljubice. Inače, to je fakultet umetnosti. A kvalifikacijno takmičenje za besedništvo biće organizovano u Soko Banji u hotelu Moravac, Moravica, 26. februara u 17 časova. Finalno takmičenje se organizuje na dan kada je on poginuo 12. marta 2003. godine, znači organizuje se ovaj 12. marta 2011. godine. Pravo da učestvuju na takmičenju besedništva imaju svi od 18 do 30 godina. Ne moraju biti to ljudi koji su politički aktivni, jednostavno ljudi koji žele, znači, da se takmiče, žele da iskažu svoj potencijal lepog govorenja. Mogu, znači, teme mogu da budu pisane, znači, da budu političke, ekonomske, socijalne, kulturološke, lične. Znači, postoji jedna procedura, znači, kako treba da se izgleda, kako treba da se ponaša, i to se stoji na sajtu fonda dr. Zoran Đinđić, gde može da se pročita, a prijave i ko želi da se takmiči mogu da pošalju na sajt Demokratske omladine i mogu isto tako da pogledaju i da se prijave preko sajta fonda dr. Zoran Đinđić, odnosno besedništvo u čast Zorana Đinđića. Inače, danas je poseban dan, hoćemo danas i da najavimo nešto čega se Zoran Đinđić, znači, pridržavao i nešto što je on promovisao. Znači, njegove reči su bile metaforične, znači, on je gledao da ne ponavlja ni jednu reč i od jedne reči, rečenice, gradio jednu posebnu sliku koja je ostajala u sećanjima mnogih, a i do dan danas.